Dragi moji, veliki pozdrav. Evo sada sam radila jedan fenomenalan teta tretman i reči nemam. Ne mogu još da dođem sebi i da podelim sa vama moje impresije. Osoba me je kontaktirala, inače živi u Americi. I tražila je da danas radimo na nekom segmentu svog života koji je podrazumevao da pronađemo uverenja, jer je ona primetila da ne može iznad te neke cifre svoje mesečne koje zarađuje tamo, ne može preko toga da sačuva novac ili taj novac da potroši na sebe. Dakle, rekla mi je da desi se da nekada radi i da taj prekovremeni rad koji joj bude plaćen, da se desi da ili je neki kvar u kući nepredviđen, ili neki trošak mora da se dogodi, ili neko dođe da joj traži pozajmi novac, ali ono što je ona zapazila jeste da je to tačno taj iznos koji ona preko te neke cifre zaradi. I šta smo mi danas krenuli da radimo, da kopamo na tome? Pronašli smo upravo na podsvesnom nivou tu neku cifru koja ona, da kažem, za koju ona i radi i koju platu ima. Međutim, dakle, kada smo krenuli, bukvalno $1 samo da pomeramo, znači od toga jednostavno na podsvesnom uverenju za nju to nije bilo moguće. Tako da svaki put kada god da je zaradila $10, $50, $2, to je moralo da jednostavno nestane. Ne mogu da vam prepričam načine na koje smo došli, kopanja i povezivanja neverovatnih načina kako je podsvest uopšte preuzela i dobila i tako dalje, ali hoću ovom prilikom da vam da podelim sa vama, izvinite, ja sam malo još pod tim utiskom, da na podsvesnom nivou ona je bukvalno sebi stavila zabranu da zarađuje preko toga i straha da će izgubiti tu povezanost i ljubav sa majkom. Ono što smo isto u toku tretmana pronašli jeste da u momentu je bila neželjeno dete, da mama nije najbolje se snalazila u nekom drugom mesecu u materici sa svime time, negde još nije želela, nije znala, ali je sumnjala i tako dalje. Znači to sad sve ajde da stavimo sa strane, ali suština jeste da naša podsvest preuzme, to sam čak imala više puta, ali kažem ovo je sad bilo toliko baš upečatljivo, bare meni. Dakle, naša podsvest napravi program gde bukvalno ureže tu povezanost sa majkom. Da recimo, ako zarađujem više od mame, znači izgubit ću tu konekciju sa mamom, izgubit ću ljubav, izgubit ću šta god, znači tu sad ima više zaista, više ima osjećaja, razloga, uverenja. Ali suština jeste na podsvesnom nivou da dokle sam u toj nekoj zoni, znači gde je u tom momentu podsvest nešto napravila, to je u redu, znači povezana sam sa tom energijom, povezana sam sa mamom, povezana sam, želim da dobijem ljubav i tako dalje. Međutim, onog momenta ako želim da prebacim mamu, a sad vi tu čitajte i pretke, jednostavno čitava ta konekcija nestaje i onda se pojavljuje strah od siromaštva, strah od nemaštine, strah od samoće. To u stvari znači na podsvesnom nivou gubim podršku roditelja, gubim podršku predaka, gubim sebe negde. Znači to je isto, da kažemo, na podsvesnom nivou ogroman strah. Strah da ćete umreti, da ćete izgubiti sebe. Naravno, postoje tu i strahovi od promena i od novog i neizvesnosti i tako dalje. A ovom prilikom, u stvari i ovim videom, želim i vas da pozovem da vidimo
odnosno da vi vidite sami, da procenite da li imate i da li ste osvestili neke vaše mesečne limite i da li vam se možda dešava, gde god da živite, da i ukoliko iz ne znam na koji način dobijete neki novac preko tog podsvesnog limita, da mora na volšeban način da vam ode, ali ne u smislu da potrošite na sebe, nego na nekog drugog ili da date nekom drugom ili da se desi nešto u kući, da se pokvari i tako dalje, ali je suština da vi taj novac ne možete da zadržite i ne možete da uvećavate taj novac. Ono što je fantastično jeste i što evo propagiram kroz moje videe je upravo ta činjenica, za mene potpuna činjenica da se to zaista može promeniti kroz tehniku Theta Healing tretmane pojedinačne. I toliko sam zahvalna, ljudi moji, što sam uopšte na ovom mestu gde mogu da svedočim ta isceljenja. S druge strane, i naravno da svedočim prvo svom ličnom isceljenju i hoću da i kroz ove videe vama poručim da je to sve moguće. Jedino što je potrebno, naravno, da preduzmete neki korak, akciju i da osim što gledate sve ove videe, krenete i da radite pojedinačne tretmane, jer od samog gledanja, kao što sam i evo jedan video upravo danas postavila, slušanja, čitanja knjiga i tako dalje, to negde znači kao neki uvodni deo, međutim ako vi bazirate rad na sebi samo na tome, od toga, verujte mi, posla nema ništa, nego zasucite rukave i krenite da radite na sebi u smislu da radite individualne tretmane. Ja ovom prilikom podržavam Theta Healing tehniku jer ona za mene je bukvalno, kako da vam kažem, kao Rolls Royce. Znači, ne smatram da, ne znam da li za sada postoji neka dublja tehnika gde su veća, da kažem, veći uvidi se dobijaju, dublji uvidi. Isceljenja su upravo u toku tog tretmana moguća, gde vi na početku tretmana imate to što imate osjećaj, strahove, traume, na kraju tretmana to je sve potpuno drugačije izgleda. Eto, dragi moji, ok, pogledajte svoje limite, ono što želim da vam kažem na podsvesnom nivou, nešto vas vezuje za to, neki strah od nekog gubitka, opet kažem, to je ljubav, verovatno, i taj odnos sa roditeljima. Moguće je to sve promeniti, osvestiti, pronaći, povezati i eto, jedino što je potrebno da se pokrenete i da zakažete neki tretman kod bilo kog praktičara, ne mora bude samo kod mene, ali znači pozivam vas u stvari da radite i samo radite na sebi. Veliki pozdrav!